Evo nas ljudi, nova epizoda, nastavljamo tačno tamo gdje smo stali i samo su nam ostale misije kod Renija, tako da njegove misije ćemo danas da radimo. I evo došli smo ovdje kod Renija i upadaju u misiju. Zar on ne zna? Ne, i hajde da tako i ostane. Naravno, on je umetnik, taj pritisak bi mogao da ga ubije. Mislim, ja odlično funkcionišem i kad znam da ljudi žele da me izrešetaju, ali ja sam jedinstven, Dušo. Dušo! Hej, Reni, zdravo, Dušo, ovo je Duša, Dušo, upoznaj Dušu, divno, sad smo se svi upoznali, zar ne? Ko je za malo ompa muzike? Ja sam Vik. Kako si? Bari, druže. E sad, Dušo, Duši treba jedna usluga. Da, treba će mi da voziš mene i jednog mog klijenta unaokolo. Velika zverka peva tako da bi i ptice spustio sa drveća. Svidjet će ti se. Prilično sam skup za uslugu limuzine. Ma da, ali rock'n'roll je prljav posao, druže. Molim? Jedan lik mi je dao 3 miliona funti, ali sad hoće pare nazad. Bezobrazni kreten. Preti da će ubiti mog momka ako mu ne vratim novac. U redu, pomoći ću ti, ali neće biti iz džabe. Da, Isuse, pogledaj koliko je sati. Bolje da krenemo po mog momka. Oduševit ćeš se sa njime. Ajmo prijatelju, idemo. Sedaj u kola, idemo da pokupimo limuzinu koju ne mogu metci da probiju, kako se to beše zove. Metkootporna limuzina. Jest da to nije reč, ja sam je sad trenutno izmislio, ali eto, može mi se. Znači ta limuzina je ovdje gore, hej, stani tu, ulazi u limuzinu, ajde ulazi ti prijatelju u limuzinu, šta čekaš koji đavo, nemam čitav dan ovdje. I ajmo, treba dodajem vamo da se sastanemo sa nekim Philom koliko ja znam, a nije ovaj Phil Cassidy nego neki drugi Phil. Znači evo taj Phil se nalazi ovdje u ovom ovdje parku, tako da parkiraj se tu. Do đavola, taj ludak je poslao svoj batinaže na mog umetnika. Sredi ih, Vik. Jao, koliko ih ima ovdje, ima ih po žutih mrava, polako, rokaj, dobro, sve sam ih roknuo. Slušaj, Bari, kad sam pristao da nastupam u Vice City-u, nisam očekivao da će to biti moj oproštajni nastup. Ma nema problema, druže, samo neki ludak pokušava da nam zagorča život. Hej, zar ti nisi Phil, druže? Phil Collins. Poznavanje ostavimo za drugi put, važi, ajde. Ajde sad, begaj odavde, znači ovdje smo napravili čitavu pometnju i treba nazad do hotela nekog da odvedemo ovog ovdje Phila na sigurno. I jao, vidovi me napadaju, tva sreća pa ova limuzina je otporna na metkove. Znaš šta, jeb se. Promaših skretanje, sunce ti jebem, pa dobro je polako i stavili smo ovog ovdje lika na sigurno. Pa zar ne bi trebalo da pozovemo policiju? Ovo je Vice City, druže, ozbiljno, zemlja razbojnika, ovo nije ništa. Ko je taj Đorđo kome duguješ novac? Ma samo jedan obožavalac, pozajmio mi je, mislim, znaš, dao mi je nekoliko hiljada funti. Bari, jesi li dužan gangsterima? Nisam, druže, kunem se, Bog mi života. Da, upravo me to i brine, ti si pravi moron, trebalo je da te ostavim da vodiš karijeru onog psa koji govori, kako se zvao? Puddles. Dobro je, znači ovaj lik je jedva preživeo, ne znam što hoće da ga ubiju, ali nebitno. Znači tu smo prešli misiju, dobili smo $1000. Ok, sad smo dobili poruku i sad imamo misije kod Gonzalesa, tako da imamo i misije kod Gonzalesa, imamo misije kod Renija. Ali prvo ćemo rešiti sve misije kod Renija, pa ćemo onda ići da rešavamo misije za Gonzalesa. I evo, stigli smo do Renija i upadaju u misiju. Rez, dosadno je, užasno, ja sam odličan prevarant, kakva konvencionalna glupost. Reni, imaš li neke kontakte za mene? Dušo, zar ozbiljni kupci ogromnih količina neprerađenog kokaina rastu na drveću?
Možda u tvom gradu, ali ne u mom. Dobro, onda zašto me stalno zoveš ovdje? Slušaj, ja sam ovdje da zaradim novac. Za svog brata. Nemam vremena za gubljenje. Dušo, to je prelepo. Jednog dana ću napraviti film o tome. 2 brata, jedan je pas, drugi bibliotekar. Ljubav cveta između čovjeka i svinje. 3 labuda umru. Kraj. Genijalno. Šta god ti kažeš, ali u međuvremenu ja imam posao koji moram da se bavim. Moram da zaradim novac. Ali dušo, čekaj, ako ti treba novac, možda možeš da udahneš život u ovoj prokletoj zbrci. Neka neko spali scenariju. Hajde da stvaramo umetnost, ljudi. Koja je ovo budaletina, mati moja mila? Ok, znači vamo treba da dođem ovdje, ok. I treba na jet ski da dođem, do jaja. I treba da vatam ove ovdje checkpointe i da me snimaju. Tako da bit će ovo ljudi veselo. Polako, ovdje imam rampu. Skači na rampu, to... koji stunt jump, ljudi. Dobro je, nisam se ovdje sroko ko što sam očekivao. Slučajno sam pao, ali dobro je, nisam se toliko zajebao. Ukoliko ovaj jet ski ovdje zajeban da se kontroliše, ljudi moji. Polako. Ola, piči ovaj jet ski. Polako, uzimaj checkpointe. Nemoj da se zalećeš po budala, brane. Dobro, 45 sekundi imam. Kači. Čemu ova nagla skretanja, majku vam vašu. Skači! To, majstore. Skoči tu kako treba, ali nikako onako kako ne treba. Jao, još jedna rampa. Vidi. Dobro je. Polako, dobro je. Uvati taj checkpoint. Polako i dobijamo i pare za ovo što radimo ove stunt jumpove ludačke. Vidi šta me ovaj ovdje prati, ovdje ovaj helikopter. Jao, zaleći se ovdje i... to je to. Sad silazi sa jet skija i sad moramo na motoru da idemo. Tako da dolazi na motor i piči s ovim motorom gdje treba da se piči. Dobro, polako, kroz ovo žbunje. Tu, dobro je. Evo ovdje nas snimajući, iziđe na televizor. Majke mi. Ma to, ljudi, čitav grad ovdje zatvorili, zakrčili samo radi mene budale. Tu prođi, tu, dobro. I ovdje je cilj, to, ljubim te. Sve zato što joj nikad nije dosta. I tu smo prešli misiju, ljudi. I $850 smo prešli. Iskrena misija bila laganica, koja je bila zanimljiva. Vozili smo se sa jet skijem, vozili smo se ovdje, radili smo stantove i sve te zajebancije. Ali okej, za sada nemamo nijednu misiju kod Renija, tako da imamo misije kod Gonzaleza. Tako da ćemo njegove misije sada da počnemo da radimo. Evo ga, ovaj ovdje Gonzalez je na ovom ovdje terenu za golf. I upadaj, prijatelju, u misiju. Oh, Vik, nadam se da igraš golf. Naravno, odigrao sam 1 ili 2 partije. Ja se stalno igram, ali nemoj to reći mojoj ženi. Vik, smatra da način na koji čovjek igra golf mnogo govori o njemu. Stvarno? Da, na primjer, verovao sam Jesusu tamo, ali me je izdao. Trebalo je bolje da znam. On je užasan igrač golfa. Hajde da vidim da li mi se sviđa način na koji ti igraš, a? Onda možda možemo da poslujemo. Super, moram da igram golf, ljudi. Znači, okej, počinjemo. Dobro. Op, jao, ne, promaših. Dobro, op, to je to. Da vidimo sam li ga pogodio tamo. Pogodio sam ga malo sutra. Idemo dalje. Dobro, ovaj ga sad pogađa i ovaj ga promašio. Sad ću ja da ga pogodim. Počinjemo. Op, jao. Malo mi falilo. Good shot, malo sutra. I ovaj ga promaši opet. Sad te ja pogađam 100%. Polako. Opa, to je to. Ja mislim da sam ga pogodio. Op. Odlično, kopile jedno. Niko mene ne prodaje. Dobro odigrano, Vik. Hvala. Smatraj ovo avansom za tvoje usluge. Javit ću ti se. Al kako smo ga profesionalno pogodili, pam, puče ko kokicali.
Znači, ok, imamo misije kod ovog Gonzalesa, znači, ok, jednu njegovu misiju smo završili, imamo isto njegove misije, a imamo sada i misije kod Lensa, tako da ćemo prvo pokušati sada da završimo misije kod Lensa. I evo, došli smo kod Lensa i upadaj, prijatelju. Da, ja sam Lance Stevens, dušo. Ti, kao tulipani na Tajlandu. Odlično, da. Slušaj, moram da idem, važi. Vidimo se kasnije. Ko je to bio? Ma brate, to je samo računovođa. Sređuje nam bolji kurs za pranje novca. I ti računovođu zoveš Dušo? Pa da, ja sam druželjubiv tip. A Dušo je samo slang, znaš. Ne volim ga na taj način. Da, dobro, kako god ti kažeš. Uglavnom, imam ozbiljne stvari o kojima treba da zbrinemo. Nek uzima sebi robu iz zaliha. Mendezovi su poludili, a ja sam im rekao da ćemo se pobrinuti za to. Ah, to je posljednje što mi treba povrh svega ostalog. O čemu ti pričaš? Šta nije u redu? A čoveče, samo Luis. Stvarno sam mislio da imamo nešto, ali jednostavno ne uspevamo da se viđamo. Da, pa, znaš, veze mogu biti teške, veruj mi, ja to znam. Da. Hajde čoveče, imamo lopove koje treba da rešimo. Možeš da izbaciš svoje seksualne frustracije na njima. Hajde, idemo. Da, znaš, volim te, brate, važi. Ko krade kokain? Šta? O, da. To su bajkeri. Jesi siguran? Da. Naravno da jesam. Ne deluješ baš tako. Pa, izgleda da ću morati da ti dokažem. Ti letiš, ja ću da ih spržim. Super, moramo da vozimo avion i ovog Lensa negdje treba da ga dostavimo. Ok, znači, treba ovaj ovdje da ubije bajkere, ovaj Lens. Ok, ovdje imamo damage, znači ne smije da nam uzmu damage, a imamo ovdje čak i balans. Ja ne znam šta mu taj balans znači, ali ajde. Znači, evo, dole su ti bajkeri i Lens rokaj bajkere, to, jedan je već ubijen. Opa! To, ubijen je još jedan, ostala su još trica. Ajde, rokaj Lens. Ohoho, to, ubio još jednu. Još dvojica su ostali. Ajde Lens, rokaj. To, koji je legenda ovaj Lens. Roka ih sve. Ok, znači imamo vamo još ovih bajkera kod ovog ovdje hotela. To jest na hotelu tačnije. Te sve bajkere treba da roknemo. Evo ih ovdje bajkeri. Lens, ajde, rokaj. To. Polako. Ajde. Ola mu preseče glavu Lens. Pa ovaj Lens, ko da je on bio u vojci, oko ovaj Viktor Vance. Dobro. Al ga je našao ovaj ovdje batica. Ala ih Lens roka, svaka mu dala. Kako da je on bio u vojsci, jok ja. Imam ovdje još na ovom ovdje krovu. Dobro, jedan je ubijen. Ajde, to, svi su ubijeni. Pogodili su nas. O, sranje! Lens! Ljudi, šta se sad desilo? Bukvalno su nam srušili avion i Lens je pao. I treba sad Lensa da spašavam od ovih ovdje ludih bajkera. Marš, ma šta tamo gledaš? Evo, tu su ti ovi ovdje bajkeri. Dobro, ti si gotov, prijatelju moj. Nema ni tebe i treba sad da se popenje na ove gore rampe. Dobro, otišao si ti i otišla je Daniela, nije rekla zbogom. Marš. Goni se. Koliko vas ima, ljudi moji. I ovdje bi trebao da je Lens u ovoj ovdje prostoriji. Lens, jesi li tu? Hej Vik, pogledaj šta sam našao. Živ si. Mislio sam da si mrtav. Ne čoveče, pao sam na nekoliko mekanih bajkera. Sad imam novi motor. Da. Nema veze sa tim, gde je ukraden kokain. Da. Verovatno su ga već prodali, gadovi. Vidimo se kasnije, brate. Ponekad se stvarno pitam zašto se uopšte trudim.
Lens, džabe smo ovo radili, džabe smo krečili, bolje da ništa nismo ni radili. Znači, bukvalno ni za što smo sebe stavili u rizik. Ali nebitno, mi dalje idemo da rešavamo misije kod Lensa. Idemo dalje, ljudi. Hej, u redu dušo, ovo je Lens Man's Dance. Moraš da mrneš kukovima i zaključaš pokret. Da, vuuu! Znači ovdje završava kokain, u tvom nosu. Hej Vik, šta radiš ovdje? Poslao si me da jurcam po cijelom gradu kao ludaka, a sve vreme si ti izvlačio robu za svoju ličnu upotrebu. Ti si neverovatan. Hej, izvini, slušaj, možemo li da pričam o ovome kasnije? O, hej! Vik! Sranje! Luis! Šta se do đavola dešava? Pa, brate, hej, brate, nije to ono što misliš. Ne bih ti to uradila, samo mi je trebalo nešto da skrene misli sa svega. Znači, spavala si sa mojim bratom? Ne! Samo smo se zajedno drogirali. Prokletstvo, toliko osuđuješ ljude, kao da si ti neki jebeni svetac ili nešto. Zašto se ponašaš kao takav kreten? Ti si potpuni haos. A ti si divan diler droge, lopov i ubica. Ajde ljudi, radio sam ovo zbog nas. Koga pokušavaš da zavaraš? Nije te briga za mene. Sada više nije. Znaš šta? Teraj me da povratim tvoji licemerni stavovi. Samo pravedni idiote. Gubi se. Kloni me se, bolesni skote. Ti si lažnjak. Vic Vance. Šta ćeš sad da uradiš? Hvala ti puno, Lens. Šta? Slušaj, koga briga? To je moj kokain. Sve to moj kokain i radit ću sa njim šta god. Do đavola, želim. Lens, vrati se ovamo. Začepi. Uvek mi govoriš šta da radim, ali da nije mene, ne bismo imali ništa od ovoga. Ako hoću da uzmem kokain, uzet ću ga. Ako hoću da poklonim, poklonit ću ga. I poklonit ću ga. Sve ću ga dati i ti me nećeš zaustaviti. Lens, ne budi glup. Ode Lens, znači treba sad sa ovim ovdje čudom da vozim ovo sve. Tako da upadaj i treba da pratim Lensa sa ovim ovdje helikopterom kako baca ove sve pakete droge. Samo kada bi ovo moglo da vozi malo bolje i pažljivije, malo zajebano da se vozi ovaj ovdje đavo. Samo polako, treba da pokupim sve ove ovdje pakete. To Lens baca sa helikopterom. Polako. To, uzimaj ovaj ovdje paket, ala me ovaj Lens zajebava, majku mu njegovu, jebem u pičku. Polako, pokupio sam većinu paketa. To, samo bacaj pakete, Lens, samo bacaj. Ok, više od pola ovih paketa smo pokupili, ostalo nam je još malčice. Dobro, pokupili smo i ovaj paket. Evo ga, imamo još jedan paket ovdje da pokupimo. I nemoj tu da se srokaš, Lens, molim te. Evo ga, još jedan paket. Koliko više paketa vi treba da kupim, sunce li ti jebem. Više i pakete, i Lensa, i drogu, i kokain, i sve. Ok, još malo. Ja kontajam još 2-3 paketa. Možda uvr glave 4, dobro. Polako, evo ga još jedan ovaj ovdje paket, evo ga paket broj 67 i sve smo pakete pokupili konačno i dobili smo $1.500 ljudi. Jest ovaj naporan Lens, majku li mu njegovu